Haydi. Nasıl ya? Uuu, ovo je težak nivo, ali prešao je momčilo uspošno. Ninja ratnik. Da vidimo diče, diče, ninja ratnik prelazi. I sada dolazi do najtežeg dela. A vidi ovo. Da li će ninja ratnik Mimi uspeti ili dića, sad ćemo da vidimo. Evo vidite, ovaj dečak pokušao. Ali preći će i on do kraja. Hajde! 100%. Možeš ti Mimi da prelaziš polako ako želiš. Pa ćeš, ja držim ruku. Da ti pomogne malo. Hajde. Da vidimo. I evo ga, kreće Mimi, kreće uspešno, uspešno. Bravo Mimi, bravo Mimi. Samo nastavi tako. Sačekaj diče da on pređe do kraja. Bravo Mimi, bravo Mimi. I dove, prešao je već polovinu, još pola. Da vidimo da li će uspeti. Još malo, samo ostalo je. I evo ga. Bravo, Mimi. Dičo, ćete da držim za ruke malo? Daj. Ajde, ići. Nema veze, nema veze, pređi samo. I idemo dalje, sledeći nivo. Sledeći nivo. Vidi ovo kako prelazi, gledaj, gledaj. Kakve sofu ovde, može ovako, a? Čekaj, ova devojčica mora pređe, ovo sam ovaj najteži nivo ovde. Da li će uspeti? Jao, nije uspela. Nema veze, evo, da vidimo. Bravo, evo ga dića, ajde dića kreća i dića. Nema veze, samo skočiš dole na nogama i ideš tamo. Bravo, dićo. I sad, znači, to je nivo koji se zove paukova mreža. Ovde, pazite, ima neki pauk. Evo ga tu iznad glave. Ajde, momče. Tako, tako diče, može tako. Bravo diče. Može ovako se popinješ kao Mimi gore, znaš? Aj. Čekaj, evo sad će on pređe. Nema veze. I idemo dalje. To je to. Da. Bravo, youtuberi.